Storm drži mog oca u njihovoj glavnoj vazdušnoj bazi, Cloud Carrier Epsilon, a mi ćemo ga izvući. Chase, na tom avionu se nalazi 100 vojnika. 1000 sa oružjem ili monsunima, ili oboje, ili još gore monsuni sa oružjem. Tačno, to je visinska smrtonosna zamka, druže. Šta tu ima da ti se ne dopada? Svaki put koji vidim vodi u propast, prijatelju. Ne, ako pratimo moj plan. Tamo ga čuvaju na mostu. Moramo da uđemo tamo, oslobodimo ga i izađemo, brzo. Storm očekuje napad, ali mi ćemo im dati 4 komada. Dax će napasti artiljeriju. Jinja će naciljati moćni štit. Bale će skinuti motore. A Brent će da onemogući izbacivanje otpada. Zašto ja napadam otpad? To će se i Storm pitati. I to je tačno ono što mi želimo. Napadi su diverzija. Onda kada izvučem svog oca, vi ostali ćete dopustiti da vas Storm otera. Greška. Ja nikada ne bežim. Odlično. Pošto još nisam završio, sastaćemo se u hangaru i uništit ćemo sve letelice da niko ne bi mogu da nas juri. Onda ćemo odleteti. Misija završena. Ima li pitanja? Da. Da li vam treba još nešto? Malo privatnosti? I malo sreće. I za leševe vreće. I malo pite. Da li još neko želi pitu? Ne? Jednu pitu, molim. Feel the power, man of the hour. Got my core ready and the skills to devour. I came to battle, who won a battle? Spin, now flip it in the battle. Make it launch. Make it launch. I came to grab you. Yo, I'm launching out. I got the whole world spinning out. Yo, I'm launching out. I got the whole world spinning out. Napad. Komandant Maršan želi da vas vidi. Ovo ćemo izvesti bez problema, ukoliko se budemo svi držali plana. Znate, razmišljao sam o tome da nam je potrebno zvanično grupno ime i ja mislim da ne bi trebalo da budemo on 5. Stvarno? A što to? Pa, zato što smo mi tim nevjerovatnih heroja koji koriste bolesna čudovista kao oružje. Mon 5 ne govori to, kao da smo hor ili plesna grupa. Pošteno. Da li se i ostali slažu? Nekako mi se dopada Mon 5. Gotovo. I meni isto. Prijem. Pa šta si imao na umu, Brent? Onaj koji sam ja izmislio. Team Cortec. Hajde da ga postavimo kao zvaničan naziv tima. Ima li koga? Halo? Doktor Suno, želela bih da mi otključate vaša jezgra. Voleo bih da mogu, komandante Charlemagne. Ne biste, ali vremenom hoćete. I kada smo već kod monsuna, pričajte mi o osnovi strujnog kola. Plašim se da nema svrhe. Izvinite? Pokazali ste da niste sposobni da razumete šta su zapravo monsuni. Zato nikada ne biste mogli da razumete strujna kola. Doktor Suno, ja razumem monsune bolje nego bilo ko, uključujući i vas. Monsuni su moć, a niko ne razume moć bolje od mene. Uskoro ću kontrolisati svaki delić te moći, a iskoristit ću da preoblikujem svet u bolje mesto. Bolje prema vašim standardima možda? Naravno, moji standardi su jedino i bitni. Možete da sarađujete sada ili kasnije, doktor Suno. Ali shvatite, sarađivat ćete. Ulozi su previsoki, Charlemagne. Mučenje me neće naterati da se predomislim. Ako se sprovodi nad vama, ne.
Ali svi mi imamo svoje slabosti. A vaša je vaš sin. Tvoj sin ulazi u mašinu za mlevenje mesa, Suno. On će vrištati dok ti ne popustiš. Skoro mi te je i žao, propalice. Skoro. Da li je sve na mestu, komandante? Jeste, gospođo. Tako je, odličan posao, Bi. Ne mogu da verujem da si ih pronašao preko regularnih internet satelitskih linkova. Kako je moglo da mi promakne? Izgleda kao lebdeći grad. Chase, da li si siguran da prvo ne treba da probamo nešto manje riskantno? Ti si najpažljiviji osvetnik ikada, Bejal vuče. Da, ti si kao ljudski pojas za spasavanje. A sada, krenimo! Bioblaze, Wave Cutter, krenite! Gospođo, imamo uljeze. Da li napadaju nekog od nas? Ne, besplatno je za sve. Sve je čisto ovde. Koliko motora da one sposobimo. Sve što mene napada je stoj smrad i širi se. Chase, ovo nije dobro. Previše je lako. Ovo je zamka. Mora da je tako. Mora da su nas očekivali. Prekidaj, prekidaj! Molim? Društvo, ne čujem vas. Držite se plana i sačekajte moj signal. Evo, vrati se. Lok, kreni! Lok, na vrata! Ako ikada želiš ponovo da vidiš svog oca, okreni se lepo i polako, propalice. Komandante Trej, gde je moj otac? Skloni svog ljubimca, predaj nam jezgra i mi ćemo te odvesti do njega. A ako odbijem? Žao mi je, nismo uspeli da pronađemo vrata. Pa je Charger napravio nova. Nema vrata, nema problema za hardkorovce. Šta, nije dobro? Nastavi da se trudiš, prijatelju. Sačuvajte malog Suna u životu, ostali su potrošni. Storm sandvič, a mi smo meso. Odlično, pošto umirem od gladi. Da, i ja se osjećam veoma đavolasto. Ne, nadbrojani smo, nadjačani i uskoro nam ističe monsuno vreme. Bren? I odosmo odavde. Postoji međuprostor direktno ispod nas. Lok, idemo dole. Pali! Vrati Ti se! se! Za njima! Vraćamo se na plan. Društvo, pucajte, uništite i bežite. Ja ću pronaći svog oca. Nema šanse, ne možeš da ideš sam, ne nakon svega. Ti si njihova primarna meta. Potrebna ti je podrška. U redu. Brene, ti idi sa Chaseom, a ja ću biti mamac. Hej, Team Distraction, to može biti naše novo ime. Blizu si, prijatelju, ali ne dovoljno. Držite svoje glave spuštene. Reci to Stormu, mali Suno.
Kviz znanja i dnevne obaveštenosti. Naslovna strana. Kviz za celu porodicu. Radnim danima u 18:30. Komandante, neću vam dozvoliti da me opet izneverite. Možete ili ne možete da uhvatite Jasona? Mogu, gospođo, i hoću. Držim stvari pod kontrolom. Izgleda da ništa nemate pod svojom kontrolom. Komandante, okupite tezu koliko možete, ja ću lično uhvatiti Jasona. Primljeno, nema znaka o uljezima u laboratoriji. Ponavljam, laboratorija je čista. A? Tata! A? Lok, vrati se! Tata! Chase, kako si me pronašao? Sve je to u roku službe za Mount Crushmore ekipu. Okej, razmislit ću još malo. Chase, jako mi je žao. Zato što sam te lagao za tvoju majku. Zato što sam te upleo u Monsuno haos. U vezi svega, Ja definitivno i bez sumnje moramo da porazgovaramo, tata, ali sklonimo se prvo s ovog Storm Clouda. Reći ću ostalima da se nađemo u hangaru. ne možemo još da odemo. Molim? Tata, ako ne odemo sada, možda i nikada ne odemo. Charlemagne ima moja jezgra u svojoj kancelariji, uključujući i jezgra koje sam specijalno dizajnirao da te zaštitim od nje. Ako ih ne povratimo i Charlemagne ih otključa, ona može biti nezaustavljiva. Društvo, potrebna nam je nova obmana koja će ozbiljno ustrmati Storm, uključujući Charlemagne, i potrebno nam je odmah. Ja ću to uraditi. Krenite na moj znak. Okej, a šta će biti signal? Značite kada se dogodi. Kraj razgovora. Pratite me. Gde? Vidjet ćete. Ko je stavio nove baterije u tebe? I šta sad? Sada se držite. Da li je ovo dovoljno uzbudljivo za vas? Ha, pretpostavljam da je to bio signal. Budale, prava ste elita, ustanite! Oni su u kontrolnoj sobi. Sve jedinice ka kontrolnoj sobi. Brže! I onda skrećemo levo. Chase, zašto brod i dalje ide dole? Društvo, sada možete da nas ispravite. Ne možemo! Bell je pokvario brod. Dobra vest je da smo se uputili ka vodi, ali šta god da vam je potrebno, uradite to brzo! Kako da je isključimo? Ja ne znam. Uzmite nešto što pluta, jer će uskoro postati mokro. Da li smo živi? Naravno da jesmo. I imamo jezgro. Ovo jezgro sadrži Monsuno Babion. Iskoristi ga kada ti je najpotrebniji. Nećete izneveriti. Wow! Koliko sreće mi imamo! Ne mnogo. Driftblade, kreni! Long, Quick Force, kreni! Long Fang, kreni! Nije loše za prvo sletanje Cloud Carriera. Pogledajte. Izgleda da je bitka istinski počela.
Ne mrdajte, ostanite gde ste. Ne mrdajte, propalice, nećete pobeći. Pa Bel, izgleda da iza nas bitka istinski počinje. Računaj na mene, princezo, ja stvarno čeznem za borbom. Muka mi od vas, derišta. Petljate se sa pogrešnim Stormovim komandantom. Rikošat, Goldor, Venomilion, krenite! Charger! Air switch! Glopemate! Kreni! Odustani, dete. Gotov si. Odustajanje i nije baš moj stil. Neka ti bude. Black Bullet! Kreni! Evo, kreni! Evo, kugla svetlosti! Air switch, svetleća kanđa. Goldhorn, topovski grom. Ja sam u velikoj nevolji ovamo. I ja isto. Sada ćete okusiti agoniju poraza. O, da? Osjeti ovo! Papion, kreni! Papion, hitri napad! Bravo, Papion! Ta specijalna energija koja teče upravo u njemu smanjuje njegove mogućnosti i njegove instinkte. Napadni ga sada i to jako! Ne! Drift Blade, Black Bullet, uništite ih! Ja sam izgubila! Air switch. Charger! Vrati se! Nadam se da ćete pružiti bolju borbu sledeći put. O, čekajte. Za vas neće biti sledećeg puta. Imate li poslednjih reči? Ja! Hvala što si
nas spasao, Bejal. Da, svaka čast, monašiću. Znate šta? Mon pet uopšte nije loše ime. Mislim da mi se sviđa Tim Kortek. Da, i meni isto. Tata, misliš li da je ovo kraj Storma? Ja ne bih računao na to, sine. Charlemagne nikada ne ostaje dole, dugo. Ostanite sa mnom, gospođo. Dovešću vam pomoć čim bude mogao. Suno! Da li se to ledena kraljica konačno istrošila, gospodine? Čisto sumnjam. A ono što ne ubije Charlemagne, samo je još više naljuti.